naš. Kaže, ne. Halo, daj mi suk mi moj daj, ovo je moje, vidiš da piše osvojili ste kao litra. Halo, daj mi suk, halo, daj mi moj suk, daj mi, osvojio sam ga, znači, osvojili ste. Ona je i dalje kao, ne, gospodine Žbonaš, halo, daj mi suk, halo, daj mi suk, moj suk, da vidiš ovo, osvojio sam to, security, kao, ja, momak, nemoj mi prilaziti, trenirao sam full kontakt 2 godine, kao, on govori kao, ne možeš se tako ponašat, ma šta ne mogu, daj mi suk, moj, hoću suk, on... Dobrodošli u još jednu epizodu. Kao što znate, u prošlom dijelu sam vam pričao kako sam se iznervirao bez veze u vezi onog osvojili ste pola litra Gradca. Pa mi se nešto novo desilo i volio to da podijelim s vama. Iako sam se krenuo da se brijem, znaš, šta mi se novo desilo, znači, prije neki dan iz nargile, pošto sam napušio onog sranja, ufatila me žgaravica, znači, skrenuo da kupim jebenu kolu, odem na kiosk, drugi, nisam tiječio onaj market jer radi ona žbljoha tamo, nisam htio tamo napraviti čope sranja, znaš, no o čemu se radi sad? Idem ja i uzimam kolu iz frižidera, znači, tamo dajem ono pip, i sad ja rekao, hajde vidim, znaš, šta će biti, ja uzem, otvorim ovako, evo, istina. Više sreće je drugi put. Aha, šta je sad tu? I uzmem ja čeprku, šta je ovo se gospođo naša, sam dobio šta naš, ja je happy boy, naš. Sam govori ona kao, ne, to ti je naš, kao, ako dođeš sljedeći put pa kupiš, morat ćeš taj svoj pan. I sam ja, ne jebe mene Rockefeller, gospođo, pa da ja imam para svaki dan da kupim te jebene kule, to ja samo malo da raja vidi da ja imam suk, malo da se kurčim. Rekao sam mogu dala sad ti platu, rekao mogu sam otići samo u krugu oko kioska, rekao tu drugi puta ne platim ti prvu, znači imam džabaku, znači moraš samo upaliti kefala. Ona se smije, znaš, pa evo te, ja bi prije menstruaciju dobio nek jebenu kolu od 2 litra Gradca, prije bi imao minu dobio nego tu. Pa ne, ja samo mene varaju, šta ja moram prijeći na jebenu fantil koju ne volim, znači da ne pijem više kolu i imat ćete manje zarade, jel? Evo, uzeo sam jednu, evo, vidite, tu je ta, o tome se radi, znači, imam, znači, evo i, da ne kajte da lažem. Aha, još sam je promučkao namjerno da isprljam novu majicu, kako bi se osramotio predsjedno. Evo, više sreće drugi put. Znači, nema, samo mene mogu. Sreća je što spavamo pod istim nebom. Zato gdje god da si večeras, podigni glavu i čućeš govor zvijezda. Ej, pa ti nekome nedostaješ. U zraku još crtam ti lice, jer naša ljubav bliži se kraju. Znate šta sam još skontuo? Pa isplatnije da sam radio sa Sky kolom, ona je jeftinija, a ovo marka je 20, znači možeš srknuti drugo. No, završena ta tema sad. Šta vam još htio reći da si ovako kolektivno pogledate? Uskoro snimam u Tuzli klip, znači kreće se od klizališta do kraja Korzagor, znači volio bi da dođete u što većem broju, sve ću vam objasniti na Facebooku, znači samo pratite statuse i tako ti jedan džavole. Tu ćete biti obavješteni u svemu. Samo malo da vas trznem. Halo, daj mi moj suk mi moj daj.